Ništa, ne pita, je. Rastovi i jastovi. Uvijek to kupi sam, ne znam. Ovo je svako, ovo je brez, nije cijeta nešto, to je sad. Ovo je stajno, ovo je tamo. Sad je tamo. Tamo je četiri. Više je stajno. Bravo, Dino, bravo. Oh!
Ajmo, ajmo. Ajmo pofotiti. Tu ti ćeš mogu. Svi mogu.